Фудбалери Сењака остварили су дуелу са Ђевдапом из Кладова прву победу у својој историји у овом рангу такмичења. Резултат 3-1. Гости су повели голом Режина и слободног ударца после несигурне интервенције Лилића. Сењак је до одмора успео да изједначи преко Дарка Васића. У другом полувремену боља игра Сењака и заслужена победа 3-1. Голове су постигли Ивковић и Манић. Jedna teška utakmica, ekipa Ђердапа izuzetno dobra, kvalitetna mlada ekipa, igraju fudbal, vidi se da su sve školovani igrači. Ђердеп je grad, znači, oni su skupili tamo dobru ekipu. Mi smo znali njihove kvalitete, raspitali smo se malo, to smo i radili preko nedelje, uvežbavali. Ova pobjeda je značajna u svakom pogledu, znači što se tiče atmosfere u klubu i što se tiče nas iz rukovodstva da radimo još bolje, mene kao trenera, igrače, znači, šta da kažem drugo, čitao bi igračima na fair i korektnoj igri. Lepa utakmica, publika je bila zadovoljna, malobrojna koji su imali, koji mogli da uđu na teren. Baš kao i Senjak, Jedinstvo rezultatom 3-1 savladalo u Pirotu ekipu Branika iz Štubika. Popularni novomalci krenuli su silovito i posle 5-6 propuštenih prilika do odmora imali ubedljivu prednost 3-0. Golove su postigli Bojan Kostić, Petković i Luka Filipović. I kada su svi u nastavku očekivali pravu katastrofu gostujućeg tima, fudbaleri Jedinstva kao da su se zadovoljili vođstvom, pa su gosti preko Radojevića stigli do počasnog gola. Jedinstvo, Branik 3-1. Dogovorili smo se pre utakmice da uđemo u utakmicu agresivno, jako. Momci su ispoštovali sve što smo se dogovorili u slačionici pre utakmice, odigrali su agresivnu odbranu i iz te agresivne igre u odbrani izrodili su se niz šansi iz kojih smo postigli 3 gola. Na poluvremenu smo otišli sa prednošću od 3-0. Očekivano je bilo da u drugom poluvremenu malo odigramo slabije, teško je vreme, sam rezultat, vodimo 3-0, sam rezultat. Međutim, u 15. minutu smo izvršili 4 izmene, tako da su ušli igrači koji su malo uneli živost u našu igri, tako da pobedili smo 3-1 i zadovoljan sam sa igrom moje ekipe i radit ćemo ove nedelje da već u sledećem kolu protiv Bora da to bude bolje i tako. Najvredniji rezultat od 3 pirotska predstavnika u zoni istok ovog vikenda ostvarili su fudbaleri Tanas Korajića na gostovanju u Negotinu. U derbiju prvenstva nadigrali su ekipu Hajduk Veljka, ali su morali da se zadovolje podelom bodova. Domaćin je 2 puta vodio golovima iz 2 penala, ali je Tanas Korajić preko Filipovića i Popovića stizao to vođstvo. Topđije su na kraju utakmice preko Petrovića mogli i do pobede, ali je ostalo Hajduk Veljko Tanas Korajić 2-2.